Ali da kažemo ljudima kako se pliva u Lepenskom viru. Odnosno u viru. Odnosno, u viru ne mora da se pliva. O tome je cela stvar. Dobro, nego šta se radi? Znači, kad uđeš u vir, vir te vrti u krug. Kao kad uđeš u slobodnu reku, reka te odnese. A ljudi se plaše da će vir da ih povuče na dno. To je, To nije tačno. to ne postoji. Jedino što može da uradi vir... Nikako ne može da im pokaže da ne postoji, nego da pitam gde je taj vir, oni kažu tu. Da ja uđem u vir i pošto sam bio i plivač i vaterpolista, da iskočim dovde iz vode i da pozdravljam. I da me na kameri lepo vidi kako me vir vraća, pa sam ušao u čamac, pa sam se prošetao 4 kilometra nizvodno i vratio, a da nisam vesel. Sada, njihovi čamci nisu bili preklopne gradnje, nisu bili glatki, to su bili splavovi i koji su mogli da se na Drini samo malo krmane tu levo i desno da uvatiš. Znači, oni tim splavovima su mogli da se vrate, a za to vreme su mogli da love. I to je bila jedna mašina koju zna svaka ptica, koju zna svaki paraglajder. Vi znate, paragljderi krenu, pa, zamislite, to je mnogo teže nego pročitati vir. Vir na vodi, što je divan, taj Lepenski vir, ima mrtva voda koja izgleda kao zejtin, a preko nje idu talasi kao da idu preko obale, pa šušte kao vodopad, što je to divno osjećanje. Onda ja idem baš na to mesto, da vidim šta će se desiti. A znate šta, on vas, kao da bežite ispred duge. Onda taj vir odjednom se nađe uvređen pa se preseli na drugo mesto. Pa onda ja jurim vir, ne bi li me malo zavrteo kao balerinu. Vi ste to sad tako lepo ispričali da sad ovo je nagovor ljudima da idu da traže vir i da probaju. To je bilo to što su neki pokušali da to ponove, pa kaže da su se skoro udavili, pa bi ja trebao da budem odgovoran za što se neko udavio. Znači, nemojte da pokušavate da plivate. Ne, to treba uvesti u škole i drugo, treba uvesti u ove bazene koje prave veštačke talase, a što oni bi pravili veštačke virove, bilo bi još mnogo lepše. Da. Ali te